Kafanica Opančić u predivnom ambijentu koji je sama priroda napravila među stenama kanjona Jerme u selu Trnski Odorovci prve goste primila je 2019. godine. Vlasnik Nebojša Pančić radi tokom cele godine i ima 4 radnika, jer u jeku sezone, pored Jerme, uz autentičnu prirodu i nesvakidašnje ukuse domaće hrane, uživa više od 100 gostiju. U ovom restoranu radi i jedna mama koja ima 6 dece. Kaže, prezadovoljna je uslovima rada. Jerma, reka kojoj se divimo, reka koja nam daje toliko. Ovog puta pokazala je svoju drugu stranu. Rušila je gotovo sve pred sobom svojom jačinom. Nabujala, izašla je iz svog rečnog korita. Kafanica Opančić ostala je bez terase koja je bila u sam ugostiteljski objekat. Terasa je izgrađena po standardima sa nasipom i bedemom. Iz priloženog se vidi da je ogromna količina vode u momentu naišla i ugrozila objekat trenutno. Inače, što se tiče samog objekta, trenutno nije ugrožen, ali postoji mogućnost ako naiđe novi talast i ako se ne reši rečno korito da se vrati gde je bilo, očekujem pomoć lokalne samouprave da izađe u susret, pošto je obimniji posao, i zamolio bih da samo vrate rečno korito gde je bilo svojevremeno. Šteta je nekih 300-400 hiljada, ali planiram da je osposobim, jer stvarno je u izuzetno lepom delu kanjona reke Jerme, a pošto radimo cele godine, tako da ćemo, nadam se, sanirati to u dogledno vreme da to funkcioniše kako treba i kako je bilo. Pančić radi i posle poplave i štete. Planira da u skorije vreme izgradi 5 bungalova sa kapacitetom do 15 leževa. Sa našom ekipom u obilazak kanjona Jerme krenuo je i zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Većih oštećenja nije bilo, a štete će se tek proceniti. Evo, sada smo u kanjonu Jerme, vidjeli smo kako se privatni preduzetnici bore protiv štete koju su pretrpili. Želeli smo da proverimo stanje naših mobilijara, pre svega stanje kuća u selima koja su na teritoriji grada Pirota, evo nas u Vlasima. Vidimo da je ovde bilo problematično, da je Jerma dobila mnogo veću snagu usled onolikog dotoka vode. Međutim, srećom možemo da konstatujemo da imovina i životi ljudi nisu ugroženi. Dodaje da zabrinjavaju nove padavine i izlivanje reka, ali da se pravi plan odbrane i preventivnog delovanja. Počinje se sa obnovom mobilijara, sanacijom klizišta i putnih pravaca. Poplavljen je i ugostiteljski objekat Lili Hit u Trnskim Odorovcima. Vlasnici se nadaju da će štete biti uskoro sanirane i da će gosti tokom letnjih meseci ponovo uživati u impozantnim liticama kanjona Jerme, u dobroj hrani i mirisima prirode. Nebojša Pančić na najbolji način čuva deo specijalnog rezervata prirode Jerma, dovodeći ljude sa svih strana sveta.